Penzionisano vojno lice, a sada i upravnik zgrade Jovan Stopa sa suprugom živi 27 godina u Vranju i nikada nije prestajao da veruje da može da menja stvari na bolje. Tako je i pokrenuo priču o uređenju trga na kome živi, zajedno sa još nekoliko stanara, jer nije želeo da čeka da li će se neko setiti da to uradi. Da oplemenim malo naš prostor ispred zgrade, odnosno naše dvorište. Kako je ovde izgledalo pre nego da počnete da sređujete vi? Na šta je ovo ličilo? Pa imalo je smeća, imalo je malo žbunja, imalo trnja. Mi smo raščistili to i doveli ga u neki red. Koliko dana ste čistili zajedno sa suprugom? Jednu nedelju dana. Posle one akcije ja i supruga smo radili jednu nedelju dana. Koliko ste vi kutija ili šta god, džako, vreća izneli odavde đubreta sa ovog prostora? Pa nisam brojao, ali 10-20 kutija jesu. Vi niste očekivali nikakvu nagradu za ovo. Da li vam se neko od komšija pridružio? Nisam očekivao nagradu, ne mi ni treba, ja radim za sebe, za komšije, za naše građane. A da li vam se neko pridružio od komšija? Jeste, komšije koji su bili slobodni, došli su malo u pomoć. Tako su uspeli da urede makar deo zelenih površina oko zgrada, da posade novo cveće i da ceo prostor lepše izgleda. Pre toga sve je ličilo, kako reče vremešni komšija Dušan Janjić, na zmijernik. On nije mogao fizički da pomogne, ali je pružao podršku. Tu sam sa njima pravio društvo, usmeravao šta kako da uradi i to. Je li sad mnogo lepše? Pa lepše, normalno. Ono je bilo maltene zmijernik. Svako ko odakle išao, tu je bacao i harti, i čaš, i plaš, i sve. Na ovome se neće stati, kaže Stopa, jer je Trg bratstva i jedinstva prvi deo grada koji vidi putnika da siđe iz autobusa prilikom dolaska u Vranje. Ovo je ogledalo, upravo ja tako ga i vidim, ogledalo Vranja, i ja sam trudim koliko možemo stambene zajednice, mi će da uradimo. Evo ove, ovde imamo rupe, sledeće nam je ovde fontana, ako uspemo, ako ne uspemo, toliko od nas, niko neće da nas se pridruži, mi sami to radimo. Ovo je odličan primer kako stanari zgrada treba i mogu da se organizuju i da urede prostor koji ih okružuje, ovoga puta uz pomoć upravnika zgrade, no svako od nas može da doprinese makar uređenjem jednog kvadratnog metra.